da se ovako dočekuje muž, bre, dolazim natovaren komagarac. Sve kornjače, krokodili, zmije, diori. Ti me tu, okriješ mi leđe pred svima. Ja, bro, sram te bilo. Hoću objašnjenje. Šta znači taj božur? Ko se tu provodio? Izveštaj. Inače, lom da napravim, bre, lom! Sin mi je kidnapovan. Šta priča? Kidnapovali su Gorana. Da čujem. Šta da čuješ? Sve, redom. Koga je kidnapovao, kad, kako? Prvo, drugo, treće, sve. Prvo, rakija. Ajde, pričaj. A drugo, ti si jedan običan alkoholičar koji je upropastio i svoj i moj život. Ja, alkoholičar, aj. Kad god nas je snašla neka nevolja, ti se uhvatio za čašicu. Čaša je preventiva. Da. Da me ne rokne srčka. Kad dođem kući, mora prvo da produvam dizne i krvne sudove. Pa tek onda da pitam. Hajde da vidimo. Šta ima novo? Ako si ih produvao, da nastavim. Pevaj. Jedan prostak, sileđija i lažov. Što mene pričaš? Dok ja ovde oplakujem muža nakazu i doživotnog invalida, on se čovjek bacio na politiku. Pusti mene, pa pitam te za ove otmičare ljudi. To da nećeš nešto da preduzmeš. Pa hvala Bogu da preduzmeš. Ko će drugi nego ja? Pa da. Jedan hvalisavac i galamđija i to bez pokriće. Misliš? Mislim da ti i jesi za politiku, znaš? To mi svi kažu. Pa dobro ti kažu. Tamo možeš da radiš što hoćeš. Da prelaziš s leve na desnu stranu preko pune linije, neće niko ništa da ti zameri. Pošto više nisi za volan, možeš slobodno da pređeš na govoranciju. Što god budeš više lupao, to će ti više aplaudirati. A vidim, Boga mi, isplati se mnogo više. Počeo si da vučeš kući ko hrčak. Jesi li ti trezna, ženska glava? Istrezna si ti mene u potpunosti. Da. Ukrali su naše dete. Ti tu pričaš o meni. Ne postoji naše dete. Dete je moje. Ja s tobom nemam više ničeg zajedničkog. Jeste. Vidi, molim. Dok si se ti borio tamo za neku fotelju, ovde su se desile neke stvari koje se više ne mogu popraviti. Je. Kake stvari? Da. Najpre su mi uzeli sina jedinca i poručili mi da ga više neću videti. Da. Da. 500.000 maraka ili ga više nema. Maraka? Da. A ja sama, a tebe nema. Da isplatim 500.000 maraka. Da budeš pored mene, dok me ovde saleću razni mangupi, mafijaši i Francuzi, da me smotaju, potkupe i prevrnu. Dok me ti lažeš da si polumrtav. E sad si stvarno mrtav. Sad je Fajrond. Ko da te prevrne? To više nemaš prava da me pitaš. Jel? Da. Pare traže od vlasnika kluba. A tebe onu stvar? Da, njega boli uvo za moje dete, koji tebe što boli. Jeli, Boga, to je, neće moći. Tebi je samo bitno da li me neko pogledao i ne daj Bože pipnuo. Bilo i pipanja. Pa i da je bilo. To se tebe više ne tiče. Druže. Nisam se ja za to borio.